Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Djeco, vrijeme je za priču, da vidimo što je Oblutak danas radio. Današnja priča zove se Oblutak peče kolače. To se dogodilo kada je Oblutak imao samo 3 godine. Možeš li se igrati malo tiše? Ružica ide na spavanje. Oblutak. Ali želim se igrati. Slobodno se igraj, ali malo tiše. Oblutak je shvatio da biti tiho nije toliko zabavno kao bučiti. Oblutak. Jesi li zaboravio što sam ti rekla? Kolači, hoću kolače. Gladan sam. I tako je Oblutak otišao u kuhinju. Amet! Oblutak je odlučio napraviti medenjake. Bacio se na posao i napravio gomilu medenjaka. Debelih, tankih, plosnatih i okruglih. Ojoj, Oblutak, što to radiš? Pečem kolače! Pogledaj kakav si nered napravio. Hoćeš li mi pomoći očistiti? Da, mama, ja i ti. Moramo se pobrinuti da kuhinja bude lijepa i čista. A gdje li je ta lopatica za smeće? Našao sam je! Bravo, jako dobro to radiš. Oblutak. Oblutak je bio vrlo ponosan. Pomagao je mami napraviti kolače. Mama! Ti si napravila nered. Imaš pravo, i mame prave nered. Tata, kušaj kolače, kušaj kolače. Ukusni su. Ko ih je ispekao? Ja, a mama je pomogla. Mama, tata, pogledajte. A što to sad radiš?